Čuči malo, ispravio si se. Tako. Sad ću te pustiti, znaš. Aha. Aha. Probaj da udariš jednu. Probaj jednu da udariš. Gledaj gde si stao. Vuče, gledaj gde si stao. Ne možeš udariš ni jednu, Vuče. Gledaj u lopticu. Gledaj u lopticu. Beži malo levo, beži malo levo. Beži se. Dobro se pusti, ne gledaj polako. Vidi. Govore ruku. A što si im krutio ruku, ne mogu da svoje ruku? Slobodno to pusti, čuči malo napad. Tako. Evo. U lopticu gledaj. I rekli da matiš i udariš još šapu. Gledaj. Stop. Stop. Ajmo sam. Opet si otiš u sredinu. Evo, probaj jednu da udariš. Uporno ideš ovamo. Uporno ideš ovamo. Tu možeš. Ne može da. Dobro. Ne može. Mora još malo da. Razumeš što ne? Tako, gledaj gdje udara. Vidiš kako se ti ruku? Gore, čaj, gore. Ajde. Udari gore ruku, gore ruku. Laka se. Dobre, ajde malo. Tako. Gore, ne pušti ruku dobro. Tako. Gledaj. Gore ruku. Dobro, sad nije bilo toliko loše. Da se plašiš od njega, Viktore. A udari, ajde. Udarac, slobodno, ne ispred njega loptice. Što, kako smo rekli? Ajde, udari, slobodno. Ovaj teraz lepo držimo. Vidi, udariš je, znači, slobodno, beži malo dalje. Neka te na stolu. Napred, vidi. Napred ti dođe uko slobodno. Vidi. Upad. Stego si se vidim. Opusti se, čučni malo. Tako. Ajmo, tu. Ajmo. Udari. Tako, udari slobodno ispred sebe. Ono udara tebe više nego ti nju. Udari, ajde. Zatvaraj reket, na ovako, na dole. Dobro, ajde. Ajde. Udari lopticu. Živni malo, ajmo, brzi malo. Kao da ne radite u fizičku, ajde. Čuči malo, mrde malo. Tako je, čuči malo, ajmo. Ajmo, ne može se stoji, stoji ne može udara. Ajde, slobodno. Mrdi malo, krećiš, ajde. Čukaj. Tako je. Udariš malo se pomeriš. Ajde, ne plaši se od nje, ajde. Ispred, još ispred. Ajde, dva. Ajde. Lepo počneš, ajmo. Tako je, gore ruku, zamah i udar. Ajde. Nije dobro. Prati lopticu, slobodno. Ovako radi, ajde. A udar, slobodno udar. Čuči. Tako. Vidi. Tako. Hajde jedno da. Ajmo. Vidiš kako udar. Čuči, slobodno. Zamah. Gore ruku.